Dejane, evo nalazimo se na dečjem sajmu, gužva kao i svake godine. Da li ste zadovoljni koliko ima posetilaca, da li ima interesovanja? Dobar dan, Nenade, vama i sajtu malih igrači. Da, veoma smo zadovoljni, premda je proleće, da je sve još, što se kaže, pod ovaj utiskom zime, ali evo, imamo puno dece na našem štandu koji je, nažalost, ove godine duplo manji, to jest naš mini teren, ga mi zovemo. Da, zbog ovog prethodnog automobilskog sajma nisu uspeli da skinu ovu konstrukciju i onda smo morali bukvalno duplo manji teren nego što imamo inače. Ali mi smo prihvatili to i to je sportski, da, i mi ćemo pokazati godine, tako i da na tom malom prostoru može da se izvede jako, jako dobar trening sa decom uzrasta od 4 do 10 godina. Evo što upravo kolega Mićala prezentuje svoj ovaj program Play Smart, i to je jako jedan fantastičan program koji on ovaj sprovodi u svom ovaj klubu, i ja sam jako srećen što je on deo našeg tima i što je pristao da svoj program ovde deli sa nama i sa beogradskom decom, koje, evo, ponavljam, ove godine uobičajeno jako puno dece, to je od 11-12 do, evo sad, nekih 3-4, baš navala, baš je velika gužva. Čini se možda čak i veća nego prošle godine. Jeste, i to je baš nešto što je stvarno dobro i što mi prepoznajemo kao Tenski savez, gde ćemo u budućnosti, nadam se, dobijeti poziv da prisustujemo. Svaki 6 meseci je to, i onda prosto da eto, koliko toliko ovu beogradsku decu, da ih malo uveselimo i da ih upoznamo najvažnije s ovim, sa mekanom loptom, malim reketom, mini mrežom, da je to jedan jedini pravi način za napredak, za usavršavanje i za početak na kraju krajeva. E sad, da li će biti još nekih akcija tokom, šta je sve planirano za letnju sezonu? Jeste, planirano, pa evo, ne bih baš tako daleko, imamo sad jedan možda najlepši događaj koji mogu da najavim. 12. maja sam dogovorio na Adi Cigali i ćemo napraviti jedan veliki teniski dan. Biće to je subota, 11. maja, od 12 do 6, od 12 do 18 časova, bit će puno trenera, puno igrača, puno beogradske dece. Uputit ćemo poziv svim školama u okolini AD Ciganije i naravno i Novi Beograd, Stari Grad, jer smatram da je to jedan fenomenalan prostor. To je kod kružnog toka, kad se uđe onaj novi teren s mekanom podlogom crvene, znači, boje, da idealno za, bravo, za taj ograđen je i ima tribine gde će svi zainteresovani moći da budu, i 5 terena ćemo staviti, imat ćemo jedan veliki centralni i 4 još sa strane mala, i smatram da će to biti jedan sjajan teniski dan. Evo vidite, iako vas pogodi lopta, ništa vam se neće desiti. To je dokaz da su mekane. Evo, to je dokaz, da. I to je nešto što smo mi planirali jako dugo, da. Mi smo to planirali jako dugo, a na kraju smo Adu uspeli da dobijemo, i ja mislim da ćemo to nazvati beogradski teniski dan, gde ćemo svoj beogradskoj detici dati besplatne časove tenisa tog ovaj dana. Termin nije loš, zato što se završava onaj raspust. Tako je, sve smo mi to pratili i mislili, mi sve radimo planski i ovaj konstruktivno, o svemu vodimo računa, tako da ništa što mi radimo nije slučajno i nije stihijski, to je sve planski, i mi ćemo tako nastaviti u tom ovaj ritmu, jer stvarno imamo puno prezadovoljne dece, roditelja, na kraju krajeva i feedback kod grada Beograda, koji je prezadovoljan ovime što mi radimo kao Tenski savez Beograda. Naš grad nas podržava i to je nešto fantastično. Ja se iskoristi valjda ovaj talas koji je stvarno fantastičan od početka godine, sada i Kesmanović, i Jorovićka ušla. Ivana je bila kod nas, ako se ne varam, pre godinu dana. Na ovom sajmu je gostovala. Tad je bila 280 i nešto, sada je 80 i nešto, znači veliki napredak i za nju za godinu dana, i to je nešto što je fantastično i što moramo da pratimo, ali
ali ponavljam uporno, samo jedan veliki rad, veliki rad, veliki trud i slušanje trenera, roditelja dovodi do tog uspeha. Da. Evo, samo neću da vas maltretiram mnogo, jer stvarno je nadvikivanje sa ovom bukom, ali valjda će se sve čuti. Što se tiče kampova, znam da teku i da se održavaju i od 10 i do 12 godina. Pozvaću vas, ja držim kamp 10 godina, a pozvaću vas se evo sad kad skinemo balone za 2-3 nedelje, pa ćete doći da budete naši gosti, da zabeležite kako su ta deca, mogu slobodno reći, zahvaljujući kampu, postali bolji igrači. To je definitivno tačno i imaju bolje rezultate na turnirima. Ne kažem da je to samo naša zasluga, hvala Bogu, od svih i od trenera, ali ipak je neka specifična atmosfera gde oni slušaju bukvalno sve što mi kažemo, ništa nije teško i nekako osjećaju se da je to njima neka nagrada za taj njihov trud i rad i taj kvalitet koji oni neosporno posjeduju. Samo je bitno da ga kanališemo u pravom smeru i sa što više takvih akcija u budućnosti. Ja se nadam da će ti kampovi biti stalno tradicija i da će morati, jer to prosto, znači deca, tako je, to prosto unapređuje sam rad dece na terenu, pristup i olakšava roditeljima i na kraju krajeva oni zaslužuju to sa svojim angažmanom i sa svojim radom i plasmanom. Hvala vam i nadam se da će biti što više dece i da uspešno organizujete taj dan što se malih igrača tiče. Da, ponavljam, najavit ćemo mi to još jednom pre, dići ću ja na sve medije i baš smo planirali da taj dan bude baš onako spektakl i evo sad mi pade ideja, možda i neke klovnove da angažujemo, kao da onako bude baš jedan lep događaj na otvorenom, što da, je fantastično. Pa doći će televizije, to je sigurno, tako da što se toga tiče, bit će sve fantastično. Samo da nas vreme posluša. Hvala vam.